ekipe, ono, kužiš, ovo vidim da će biti ono, super, kužiš. U smislu, svi, to ti ono, kad se treći da svi ti. Radiš u Sloveniji. I u biti, ovaj, mogu se tu povezati. Na isti način radiš, znači ono, poznamo s jednom do drugi, ja se kuća radiš. Vidim da se vi sad dogovaraju. Da, znači,